Vladimir. Siniša. Daj sad da vidim. Ajde. Gasi. Malo, samo. Aj, pil. Uj, udar, gori, gledaj. Da, malo to. A šta je to na Gradilan? Golf, dizel. Golf dizel, Dizel. 16 ventila. Vidi neka kao bržuvoli, pa šta ja zavoli, ja znam šta je. Dobro je. Ovo su otvorili, bit će fjeru ovoga. Sve to ga doje? Šta biti? Biće fjeru. Glavni. Ovo Ovo je lega na sirenu.